onda i priča, ona sam nekako, on ima neki prazan stan, da je tu stvarno njega, da možemo da budemo tu, da budemo zajedno. Da. I ja sam onda rekao, ne znam, je to blav, ali rekao, ono što, prazan stan, što da ne, brate, ne znam šta je tu loše, ono. A to za prezime, ono da će, da ništa sam ne, da bilo bono, mislim. Zaista ne znam, šta ljudi... Pogled za mog tatu, volim te. Njega nikad ne poznajem, upravo si sada, samo mame. To nije okej. Pozdrav za ovim mog tatu, naravno, zna onda, nego on ne voli da je pozdrav. Pozdrav za ove roditelje i za švacu i Barbie kod čeva. Hvala za prase, koja je zadovala jedno parče. Svi su pojeli prase, niko ih nije pozdravio. Ja nisam probao to prase. Pozdrav, prase, prase. Jeste Jovana, Jovana, Jovana. Ja sam, ja sam. Pogledamo prase.